8 minuta. Kameni, šta ima novo oko tebe? A evo, jebim redozvom i slažem, gomer vičem sledeći. Ma zajebava se, ne snima ništa. Nemoj bre da ga smaraš. Evo, viš kako je on lud. Ugojimo nešto. Čačkaš nos, a? Moram, pa to. Jesi je radio danas? Radio sam se, cijel dan. Od jutros. Kolica. Šta si štemom? Ne, nije, kopao si nešto. Kopao sam. Kopao sam rupu, gdje ću da se sahranim. Kome? Šta ćeš sad napad? Ne možeš kolica da vratiš, sam moramo zajem. Pa vratit ću. Ajde. Pa zauzet. Ajde, ne jebi me sad. A ne mogu sada ti pomogu, posle. Nemoj posle, posle neću ih ubacio, ajde. Tu sam raspoložio. Gurnut ćemo ih tamo. Ej, kume, a da pomerimo ovaj stol, bato, i da ih gurnemo tu. A ne, da ne bude na vratima, bato. Stavi sam sad na vrata, pa ću da vidim. Nemoj da me snimaš, bre, brate, nemoj bre to da radiš, brate, nemoj se radiš na meni siromašnom paru. Ne serije, bre, uvek si dobio pare, uvek imaš šta. Da, bre, da, još pogotovo tebe. I nemoj nogu da sereš, ti. Ajde, kameni, dobro je, stavio si kolica. Šta radiš više tamo? Čuješ ti? Predavnom ne možeš da kradeš. Samo iza leđa. Nema mesta, neću ovde da stavim. Šta radiš više, jevo? Šta sam mislio, jelo? Šta? Šta sam mislio? Da uzemo ovde i da napravimo letnji kovac. Da ovde blejmo, ovde ti je kuhinja, a ovde da blejmo, brate, napravimo, ima stolice i napravimo, brate, ono, stoji. Blejat ćemo napolju. Ajdeš da me snimaš. Nemoj to da radiš. Pobego, kurla! Pobego je, eto, i on postao ko zeka, hoće lovu za snimanje, a? Normalno, pa to, neću se snimati za džabe. Koliko para, već? A daj prvo par, pa će vidim. Pa reci koliko. Ne znam. Ne, mladio, nemam smaraš, brate, nemam se rađuš na meni. Kad te nisam častio, jebi se, bre. Kad ti mene nisi častio i ja tebe. To što se nekad posvađamo, to je kumovski. Ja nekad, stalno se svađamo. Ali se nikad nismo potukli. Nećemo da se potučemo. Jednom smo kapiju. Nećemo da se potučemo. Jednom smo kapiju. Daj bre, brate, jebote, nemoj to radiš, ajde, dobro je, okej, okay, okej, okay, snimim. Čekaj, još nešto da te pitam. Pozdrav za panove, za, ono, drugare, ne panove. To je to, ajde bre, brate, jebote, nemoj to radiš, brate, nemoj, ne vjeruješ. Kameni! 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 Fuck you, man! Sad znaš engleski, pico mala. Dođi da ti kažem nešto. Ne vreći, kameni je. Pobegao sa snimanja. Odjavljujem emisiju da ste mi živi i zdravi. Vidimo se u sledećem klipu.